sve o svemu, kad sam sabrala utiske, zadovoljna sam što sam ovoliko dugo ostala ovdje, što sam izdržala toliko dugo u zatvorenom prostoru. Ipak nije lako, 10 mjeseci, jako dug period. Došla sam do tog polufinala, malo mi je falilo, ali eto, kod mene je uglavnom sve za malo. Jel ti nedostaje dečko? Pa nedostaje mi, da. Vidjela sam i sinoć da je plakao. Žao mi je što nismo zajedno izašli, ali eto, Bože moj, šta, jedan dan manje više. Tu smo, sad ću da ga dočekam. Tako da... Dobro, znači i dalje dečko? Čim kažeš ovako, znači nije se ništa promenilo? Pa nije se ništa promenilo, naravno da nije. Ne može ništa se promeni za jedan dan. Čekam ga, pričat ćemo o svemu, naravno, ali van vas. A da li te iznenadilo nešto što si saznala po tvom izlasku? Kako? Da li te iznenadilo nešto što si saznala po tvom izlasku? Da li si googlala nešto, tražila nešto? Pa, apsolutno ništa me nije iznenadilo, sve sam to otprilike i znala unutra kada sam bila. Ništa me ne interesuje što se tiče njegove prošlosti, interesuje me samo sadašnjost i budućnost, kao što se tiče i mene, interesuje me samo moja sadašnjost i budućnost. A što je tvoja porodica rekla za vezu sa dedicom? Moja porodica je rekla kao i uvek, moja majka mene u svemu podržava, tako me podržala i u tome, sve dok je meni lepo, ja ću da budem u odnosu sa njim i to je to. Pa to sam, naravno da mi je Maja favorit, to je naravno očigledno, ali bih iskreno voljela da Aneli pobedi, to sam rekla i sinoć u studiju, smatram da je zaslužila posle svega što je preživjela i prošla. Ko te najviše razočarao? Najviše mi ko me razočarao? Ivan me je razočarao. Htjela sam da kažem Jelena, ali opet Jelena je imala razloga što je uradila. Pa Ivan me razočarao, smatrala sam onako u početku, jer nam se predstavio kao prijatelj, kasnije se ispostavilo da i nam i nije toliko dobar prijatelj, tako da i nije ni čudo što mu se sve ovo dešava, ovo i gore gleda, kao što je napisala Karma, Karma je kučka, tako da... A što mi se, da li postoje opravdanje za preljube? Ne postoje opravdanje, apsolutno, ja ne opravdavam nikakav vid preljube, ali smatram da nije ni čudo što se to tako desilo kad... Posvećujte ženama pažnju, eto toliko, tako da apsolutno nije posvećivao pažnju, apsolutno je ni podaštavao, omalovažavao. Ja sam sedala do njih odmah za stolom, tako da sam sve čula i videla kako je to ponašanje. A šta si to, je li vređao nju? Pa, kad god je ona, na primer, htjela nešto da izlaže, da se javi za reč, on kaže šta ćeš ti, razumeš, znači omalovažavanje ni podaštavanje svoje žene, zašto tvoja žena treba bude tebi kraljica, izvoli, javi se, ti si najbolje za mene, naravno da ćeš najbolje da pričaš, tako da, ato. Je li Jelenu vređao isto kao što je Miljanu vređao? Samo da ne čuju drugi. Pa iskreno nisam sad čula neka spektakularna vređanja, ali sam čula to omalovažavanje nje kao osoba. Da li misliš da će bebicinu decu, on ima decu, to znaš? Pa ja, da, ja i on smo već pričali o tome, on je meni rekao da bi želeo da me upozna sa njegovom decom, naravno da bih i ja želela da upoznam njegovu decu ako je to moguće. Svakako ja volim decu i mene deca jako vole, volim i životinje i decu, i tako da sve sam to ja. Kako? Kako komentariš diskvalifikacije Miljane Kulić? Diskvalifikacija Miljane Kulić iskreno očekivana, zato što sam ja u posljednje vreme jako pričala sa njom i dosta puta sam i zaustavila u nekim njenim fazama i pokušavala da je smirim, što je verovatno apsurd s obzirom da bi nazve trebala da budemo najveći neprijatelj, ali ona je negde u meni videla tu neku utehu i opet sam ja znala na neki način da joj tamo utešim i da je budem neka ruka spasa, ali žao mi je što je se diskvalifikovala iskreno, ali i očekivano. A da li te ona kontaktirala nakon što si ti izašla? Nije me ništa kontaktirala, nisam ni ja nju, nisam se mnogo ljudi čula. Čula sam se samo sa svojom porodicom, svojim društvom i najmilijima, tako da to je to. Je li tvoj odnos sa Miljanom bio iskren ili si to, da kažem, blefirala zarad mira u realitiju? Pa, ja protiv Miljane generalno nemam ništa. Protiv, meni ona ne smeta, ne volim kad je u tim fazama njenog ludila, ne sviđa mi se to, to utiče i na mene, jer je nekoliko puta, kao što ste videli, sam nekoliko puta ja najem, pa onda dve zvezdica, tako da, eto, što da ti kažem, to je toliko omiljanje. I za kraj, da li se vidiš sutra kao gospođa Macanović? Pa ne bih ja o tome sad
ovoliko napred. Polako prvo da vidimo šta i kako, da lepo vidimo kako ćemo živjeti na polju, tako da ne bih ja mnogo ušla. A da ćete biti na nastavku elite? U nastavku elite? U nastavku elite ne. Ne. Zaista za sad ne.